kada smo razgovarali ovih dana, gospođo Kostadinović, a povodom preuzimanja arhivske građe iz industrije odeće 1. maj Pirot, rekli ste da je negde oko 160 metara arhivske građe. Sada, posle ne znam koliko sati, koliko dana ste radili, ovde se nalazimo u vašem depou gde je zaista prava narodna biblioteka, a preko toga, povrh toga je i sama arhivska građa. Tu razlučujem, jer knjige koje se ovde nalaze iz biblioteke 1. maja nisu arhivska građa, ali dokumentacija i sva ta ona akta koja sam vidio u depovu pripadaju arhivskoj građi. Pa evo sada da kažemo, kada ste posao završili najprije od toga, da krenemo i šta sve sad ovde ima i šta to znači zapravo za ovaj grad? Ponosni smo veoma što je ovaj posao uspešno završen. Noćas u 1 sat posle ponoći smo završili, a krenuli smo 10. oktobra, u utorak u 8 izjutra. Tada, da kažem, je prva ekipa odavde otišla u industriju odeće 1. maj i krenuo je taj prvi kamionet građe i knjiga. 160 metara dužnih arhivske građe, to je ona građa u onom manjem depou, a plus ove knjige i fotografije i drugi reklamni i propagandni materijal. Mnogo knjiga ima, 20.350 tačno po popisu sa spiska, ima i mnogo projekata, 1728 projekata i oko 10.000 dosijeja radnika industrije odeće 1. maj. To smo preuzeli i zaista jedan naporan, složen, mukotrpan posao i fizički i da vam kažem pravo i emotivno. Nikome od nas ovde nekako nije bilo baš lako kada je stigla građa, kada su stizale knjige. Vratile su se uspomene na mladost, na detinjstvo svih nas ovde koji radimo i zbog toga nam se čini ovo preuzimanje još većim nekako uspehom i zbog toga se još više ponosimo time, jer preuzimajući ove knjige koje uopšte nisu u opisu našeg posla, želili smo da sačuvamo od propadanja, od uništavanja, od struljenja mnogo vrednih književnih dela. Knjige su, ipak mogu reći, u prilično dobrom stanju, tamo gde su bile. Sačuvane su, ima malo oštećenih knjiga i malo oštećenih primjeraka i nadam se da će služiti svima nama, znači gradu u celini. Velika, kažem, stvar je završena za naš grad. E sada, moram da vas pitam to, arhivska građa će poslužiti istraživačima i govorit će i svedočit će o bitisanju radu jedne od najvećih kompanija tekstila u našoj zemlji, u Jugoslaviji. A ove knjige, kakva je sudbina knjiga? Da li će one biti dostupne građanstvu? Naravno. Na svakoj od ovih knjiga stoji pečat industrije odeće 1. maj. Knjige će verovatno biti dostupne građanstvu. Čini mi se da sam to pominjala i u prethodnom obraćanju prekjuče javnosti. Imamo dogovor sa Narodnom bibliotekom, ali pre svega toga sledi jedan mukotrpan proces svega ovoga da se sredi, da se poređa kako treba i onda će doći i kolegi iz Narodne biblioteke. Dogovorit ćemo se ono što treba da pripadne njima, pripašće njima, nešto će ostati u arhivu. Vidite koliko je to mnogo knjiga, mi u našoj čitonici i biblioteci trenutno nemamo mesta, zato su ovde u ovom depou gde, to je da kažem, ali na sigurnom mestu. Privremeni depo, naravno, na sigurnom mestu. I kažem, veoma se ponosimo time što smo sačuvali. Veoma je važno sačuvati knjige, sačuvati dokumentaciju i želim da kažem da zapravo će industrija odeće 1. maj nastaviti jedan drugi život kao kroz ovaj sačuvani dokumentarni književni materijal i kao što je nekada bio gigant stare naše zemlje, stare Jugoslavije, bit će na neki način ovde najveći, kao naš najveći fond, bit će gigant među fondovima ovde našim.